Predsednik SPS-a Ivica Dačić kaže da će ponuditi svaku pomoć porodici Milošević povodom smrti Mirjane Mire Marković. Dačić povodom smrti supruge preminulog Slobodana Miloševića kaže: "Želim da izrazim saučešće porodici. Možda nismo uvek bili na istim stanovištima, ali sam je uvek poštovao kao suprugu Slobodana Miloševića, ali i kao naučnog radnika." Kada je reč o mestu sahrane, Dačić kaže: "Vidjet ćemo šta će biti stav porodice po pitanju mesta sahrane, a bit ćemo tu da pomognemo u svemu."